tržnom centru, a ja nisam vidio veći tržni centar, ima 7-8 spratova. Dole je ulaz. Kad odavde se ne vidi gore. Ono je neka reka koja protiče kroz Bangkok. Ogroman je tržni centar. Da se izgubiš. Evo ga Louis Vuitton. Ja mislim da ima 8 spratova minimum. Šta je ovo, nemam pojma. Ukrasi neki. Ovo nisam vidio u životu. Alo, Batice, šta si stao? Vidim da snimim kroz prozor banku. Kroz prozor od tržnog centra. Tu je neka reka. Da vidimo kroz drugi prozor. Šta je ovo? Kupola neka. Ovo su dole neki bazeni. Pored reke. Ovo je neka. Ono mora da je kralj. Na slici. Verovatno ima da se uplate krstarenja reka. Nego još jedan, ovo je vidimo, ovaj brodić sigurno može da se uplati. Eno ga i onaj. To ćemo da vidimo.